Stato. Posle godinu dana ovog ponovljenog suđenja za ubistvo mog tate, dobili smo evo sada presudu koja je, koliko čujem, ista kao ona prethodna. Mislim, ja moram da pozdravim naravno tu presudu i da se samo nadam da će ovog puta apelacioni sud da je potvrdi. Jedino što se pitam, zašto smo gubili vreme ovih godinu dana da bi dobili nekako identičnu presudu kad je sve moglo da se završi ranije. Ali dobro, tako je kako je, ovo je samo zarez, toga smo svi svesni, idemo sada dalje u proces, kao što je bilo i prošli put, to mogu da očekujem da će sada da idu žalbe na ovu presudu, tako da u stvari čekamo da vidimo šta će apelacioni sud ovog puta reći i koju će presudu oni doneti.